Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Evo nama je kafica na stolu, mi smo spremni da se u narednih dva sata lepo ispričamo. Nadam se da ćete vi imati neka, kao i uvek, interesantna pitanja. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485 i on će uskoro biti na vašim malim ekranima. Danas je svetski dan provoda, no ne znam da li ste znali, ali eto, ukoliko niste, ja se moram da priznam saznala jutros, pa se nekako super nadovezalo i to koga sam pozvala u goste, obzirom na to da je on toliko svestran, pa možemo da pričamo i o provodu, ali i o knjigama i o mnogim drugim stvarima. Vladimir Đuri-Đura danas sa mnom, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro svim vašim gledalcima, drago mi je da sam tu. I da pijem eto ovu lepu kaficu. Ja moram da ovako kažem, kad sam kucala naravno na Google-u, izašla mi ovako. Prozni pisac i pesnik, pevač, kompozitor, novinar, kolumnista, bloger, voditelj, dramaturg, scenarista, glumac, reditelj, predavač, mislilac, mistik, kreativni urednik, marketinški stručnjak i stvaralac reklama, medijski i PR konsultant. Svaka vam čast. Pa to je uglavnom, da. Jel fali nešto? Pa... Mislim, ako fali, onda je nešto sitnije. Ne, stvarno se bavim raznim stvarima i ja volim tako da se bavim raznim stvarima, jer je to u stvari, kako bih rekao, u 21. veku, u ovom vremenu u kom živimo, u stvari pravi izazov. Jer čovjek kad se bavi jednim poslom i samo u njemu uspe i onda mora da se bavi samo tim poslom, to mi je nekako... Jeste to divno i divno kad se čovjek odredi u jednoj struci i bude sam u tome super uspešan, ali prosto izgubi mogućnost da vidi mnoge druge oblasti koje su takođe fantastično zanimljive. Recimo sad Ronaldo igra fudbal, on je najbolji u tome, ali što ne bi Ronaldo možda slikao slike, možda zna to da radi. A on bi se stideo to da pokaže, verovatno, jer svi ga znaju kao fudbaler. Ja sam mu poziciji da ne moram ničeg da se stidim, meni je lepo da se bavim raznim stvarima, ali ustup toga onda čovjek nema tu vrstu popularnosti u samo jednom poslu. Pa dobro, šta je važnije? Ako ćemo ovako... Pa važnije je lično zadovoljstvo i ono što čovjek sam pravi. Pa da, tako da. Između koja dva zanimanja ovdje je najveći kontrast? Pa nemam pojma, sve su to jako srodna zanimanja. U svim tim zanimanjima dominira u stvari jezik, baratanje jezikom, veština jezička, da ubediš nekog ili da nekom daš lepu reč ili bilo što, to je sve srodno. Da, evo malo čas smo pričali pre nego što su se kamere zvanično ovako uključile, o tome bili ste i urednik zabavnih strana u Blicu. Koliko dugo godine neke silne? Bio sam jedno 7 godina urednik, ali sam bio još jedno 7 ovako u Blicu, tako da sam u Blicu dosta dugo radio. Drago mi je da je to baš bio period najuspešniji Blica koji se poklapa baš sa tim periodom kad sam ja bio urednik, jer tad je Blic pretekao sve druge konkurentske novine, postao prvi i jedno vreme baš dosta dugo dominirao tržištem. Onda su naglo zaokrenuli u tabloid i tako dalje, pa im je tu ta publika koja je recimo njih smatrala za relativno ozbiljne novine malo napustila, što mislim da je bila greška, ali dobro. Opet su se malo vratili na te stare staze. Jer ipak u tabloidnom svetu zna se da je Kurir bio recimo uvek takav i onda će pre ljudi veruju Kuriru kad piše neki skandal, trač, bilo šta nego Blicu, ali dobro. To je dobra bitka, nek se bije. A dobro, nekako se postoje novine koje postepeno žute. Niko se nije preko noći onako preorijentisao pa postao tabloid. Jedino je Kurir od svog nastanka, zna se, bio i ostao. Pa tabloidni način razmišljanja je potpuno drugačiji od ovog klasičnog, kao ozbiljnijeg novinskog načina razmišljanja, kako je recimo Politika, Večernje novosti, pa i Blic danas. To su novine koje pokušaju da daju čistu informaciju bez nekog specijalnog uplitanja u nju, davanja nekog razmišljanja ili tendencioznih nekih bombastičnih naslova. A tabloidno može da daje bombastične naslove, može da barata poluistinama, može da spekuliše i tako dalje. Veća je sloboda zapravo u tabloidima.
nego u ovom drugom. Jesmo li mi kao narod željni više tabloida i te neke senzacije i bombastičnog naslova? Pa ja mislim da u početku da, da je to bila želja, ali da je to sad već neko nastalo, mislim, prezasićenje. Sad čak mislim da je bolje prolaze te ozbiljnije novine, ozbiljnije priče. Kao i u politici, ove stranke koje su ozbiljnije sa ozbiljno dobrom pričom, one uvek dobro prođu. Ove koje su rekla, kazala, ne budu baš uvek uspešne. Dobro. Hajde, rekli smo da nećemo da komentarišemo, mislim, bar ja ne bih da komentarišemo ova neka politička događanja ili pratite politiku? Pa naravno da pratim, samo što se ja puno u politiku nikada nisam mešao, jer upravo zbog toga što se bavim raznovrsnim stvarima i što je moj prvenstveni cilj da budem blizak sa svim ljudima koji vole, recimo, moju umetnički rad. Recimo, ko voli moju muziku, potpuno mi je svejedno da li je on u ovoj stranci ili u onoj ili u nekoj petoj. I bilo bi mi glupo da sad preko stranke neko voli moju muziku. I mislim da svi to umetnici isto misle, glumci, pevači, muzičari, svi koji se bave takvim nekim javnim nastupanjem. A nije, sad su počeli da se uključuju u politiku, pa pevaju po mitinzima. Ali to je isto dobro. Mislim, ima ljudi koji treba se uključiti u politiku jer ih to zanima i vole da daju svoje mišljenje. Pogotovo je u jednom periodu nastao vakum u tom političkom nekom životu i puno političara postalo suviše kruto. Nisu mogli da imaju neku veću viziju, nisu mogli da daju narodu nešto, da obećaju nešto što je stvarno realno, što možda se uradi. Pa su u tim nekim mistifikacijama se pogubili i mislim da je zato opozicija dosta i oslabila u odnosu na vladajuću stranku, zato što zapravo nemaju nikakvu veliku viziju koja bi mogla da bude jača od vizije koja već trenutno vlada i to se stalno pokazuje tako. E sad, ja bih volio da mi živimo u nekom najbogatijem društvu i da je naša država najuređenija na planeti i da svi žive sreće, jer onda bi naravno mi tek koji zapravo dođemo zadnji, kao zadnja grupa nasvirali, to su umetnici, pesnici još u Platonovoj državi nisu bili baš puno potrebni. Ja sam pesnik i uvek sam nosio taj teret u sebi, što sam ja talentovan da budem pesnik, a nisam baš talentovan da budem trgovac, političar, bilo što. I onda sam morao tokom vremena da se jako trudim, školujem, da bi uopšte shvatio taj drugi svet. I onda prosto, sad sam ga već shvatio, ali opet s druge strane ne želim da izgubim taj pesnički talent. Mislim da to ne sme država da zaboravi, da je pesnički talent suština države, da je ta neka drevna tradicija, kultura, reči i svega što izvire, kao neka što kaže Anastasijević, maternja melodija, nešto što je oblik kulture nekog naroda. To ne sme da se bore. Sve drugo može, ali bez toga nestane sve. Dobro, ali znamo koliko se ulaže, odnosno ne ulaže u kulturu. I to je ne samo ova, nego i prethodna i tako decenijama unazad. I onda svi nekako obećavaju, evo i sad je bilo oni koji su se nekako dotakli priče o kulturi, pa dobro su prošli. Zaista to narodu nedostaje da se uloži u kulturu i da prosto taj novac ode tamo gdje treba. Pa jeste, ja mislim, ne mogu da kažem da je sada Srbija kulturnija od drugih naroda, ali imamo fantastičnu tradiciju koja je dugovekovita, ima mnogo stvari ovde koje nikad nisu na pravi način, tek sad ima serija o Nemanjićima. Otkud mi znamo šta sve ima u našoj istoriji, a ima svašta, ja sam čitao i volim to, ali toliko stvari ima da Amerikanci koji imaju pare non stop snimaju filme o svojoj istoriji i onda čovjek zna neke najneverovatnije gluposti iz američke istorije, a nešto iz srpske istorije recimo ne zna. Ali trebalo bi, to je po meni važan deo kulture, ulagati u filmove, predstave, stimulisati pisce da pišu sve bolje romane i tako dalje. Nešto što je normalno. Naravno da se drže galerije, pozorišta, muzeji, što je neprofitno. Mislim, država to mora da pokriva, pametna država kao što je recimo Nemačka. A mi smo u jednom momentu su rekli kao može sve da bude u biznisu, sve može da bude biznis model i onda kad napravite biznis model od pozorišta, ono će da propadne. Ne može pozorište bez velikih dotacija države. Država mora plaćati
i te glumce, mislim, oni naprave i neke pare, ali nije to uvek. Tako da, mislim, ima tu lepih stvari i mislim da te stvari na kraju krajeva čine ovaj narod Srbima. Znači, ne nas, najbolja banka u Srbiji sigurno nije, Bog zna šta, u odnosu na najbolju banku u Švajcarskoj ili Nemačkoj. Ali najbolji pisac u Srbiji možda bude potpuno jednak po vrednosti sa bilo kojim u svetu. Eto, Ivan Drić, recimo, je dobio Nobelovu nagradu, šta je on gori od bilo kog. I ja se ponosim što mi imamo takve ljude, kao Ivan Drića, kao Teslu, kao Đokovića, kao sve te ljude koji su stvarno veliki, Kusturica. To je nenormalno koliki su oni zapravo uspeh i napravili da ih svi u svetu prihvate i da oni nose tu neku srpsku sliku na najbolji način. Da, mi se nekako sami reklamiramo. Neće niko da ulaže pare u kulturu, ali eto, iznedre se neki kvalitetni ljudi. Pa ne, ja mislim da su oni to sada ponovo počeli da shvataju. Pa jesu malo, da. Prosto je to, to je meni bilo neshvatljivo u jednom momentu. Ja nisam kao čovjek koji se bavi time muzikom, estradom, pa i kulturom, a da se, ja nisam baš u blicu kulturom čisto bavio. Imali smo sjajnog urednika, mog prijatelja, nazvao spokojnog Raška Kočića, pa prosto jednostavno kultura je uvek bila stvarno poslednje. I ostala. I ostala. Mislim, ona nije stvarno da kažu ljudi, to ćemo prvo da čitamo. Recimo, neko je sad otvorio izložbu u Aranđelovcu, ne znam, danske fotografije ili nešto tako zanimljivo neku izložbu. Naravno će pročitati pre ubio je brata sekirom na Međi. Mislim, ali mislim da ta vrsta... A to nije samo naš problem, to je generalno svuda tako. Pa da, mi ne možemo baš da kažemo svuda je tako, jer ovi kod kojih je svuda tako je mnogo drugih stvari mnogo bolje. Dobro. Pa onda kad mi kažemo svuda tako, mi sebe samo spustimo bez veze. Dobro, kako vi čitate novine? Ono klasično muški od sportskih strana ili... No, ja čitam od početka. Od početka. To je meni uvek zanimljivo šta piše na naslovnoj strani. To, pošto sam ja, kažem, godinama sam bio u Blicu i mi kad smo imali te kolegijume, onda smo čitali uvek novine i gledali svu štampu i onda svaku uzme pa analizira. I onda se ide, prvo idu naslovne strane, jer naslovna strana zaista jako prodaje novinu i ono što je na naslovnoj strani zapravo je uvek sigurno najprimamljivije. Evo, mislim, naslovna strana Blica, pijan pregazio sestre, ako su čekali autobus, to jeste odvratno, ali definitivno će to svi da pročitaju. Evo, ceci prete golim lažnim slikama, sigurno da će to svi da pročitaju. Ne znam šta još imaš. A danas, interes francuske firme iznad interesa Nišlija. Hoće li to svi da pročitaju? Pa neće, vrato danas imam mali tiraž, ali on tera svoju priču i to je u redu. Da, treba ostati čvrsto svojim nekim stavovima, pa kad tad će se to na neki način isplatiti. Da li naslov prodaje novinu ili priča? Ili ličnost? Pa, zavisi. Najbolje bi bilo sve zajedno. Da, zavisi. Ja se sećam da, recimo, bio je razvod Nataša Bekvalac i Dače i Kudinović, pa to gde god staviš, to skoči tiraž. Kasnije, recimo, evo sada i, nažalost, to i Marijanović, to je, eto, prodeno, no ljudi to čitaju, mislim, prosto, šta da se radi. Naravno, u jednom momentu nešto prati, gleda i to kao neka vrsta internog reality show programa, oni to prate i uglavnom novine to prenose. Da. Nekako svi govore o tome eto kako nam je novinarstvo na nekom veoma niskom nivou, kako su sad svi postali prepisivači, kako nema tog pravog istraživačkog novinarstva i tako dalje i tako dalje. Šta vi kažete, je li to istina? Ma ne, to ljudi koji ne znaju tu oblasti, koji se nisu bavili novinama, zapravo ne znaju. To je mnogo teži posao, tu se radi od jutra do sutra, ja sam... Zapravo zbog svoje neke ležernosti i lenjosti najviše napustio takav posao, mada sam ga dugo i radio, ali prosto ja sam raznovrstan pa radim razne druge stvari. A recimo sam boravak u nekoj novini je mnogo komplikovan, tu ima da se stvarno dođe, da se rade kolegijum i da se dogovori šta će bude, pa se spreme, da se nađu tekstu i da se smisli, pa se pozovu svi ti ljudi, pa da se oblikuje to, pa neko to da
pročita, pa vidi li valja ili ne valja, pa da lektor to lekturiše, pa da se nađu fotografije, pa se nađu prava za fotografije, pa se nađe, mislim, toga toliko ima za svaki dan da se to zatrpava. I sve do 8 do 4 da bude gotovo. Do 4 i onda se 7 se vidi li dobro, pa onda se još popravi, pa tek oko 6-7 se zapravo novina finalno odobri i ode na štampanje. Ali dnevna novina je baš rudnik, ono mora da se radi. Srećom ima puno dešavanja, pa onda puno ljudi svašta šalje, ali sad, pošto svako od tih novina istovremeno ima i sajt internet, koji su i najjači, Blic, Kurir, to su i najjači sajtovi, znači kogod se tamo popne može da pročita možda i više stvari nego u samim print novinama, ali ja sam neko starinski, ja volim ove papirne novine da pregledam, tu volim da pročitam šta ima. Jel postoji neki dan kada se ovako osvrnemo na taj period kada ste radili eto baš u Blicu koje nećete zaboraviti? Da li zbog tog stresa, tenzije, dobre vesti koje ste dobili ili nečeg trećeg? Pa nemam pojma, ja sam bio dosta nonšalantan u redakciji, pošto sam umetnik i Đura Mornar i znaju da sam ja muzičar i u redakciji su me držali sa mnogo više tolerancije nego prema drugima. A dobro je tako prolaziti kroz život, zar ne? Pa jeste, zato što prosto, ali ja imam tu, kako bih rekao, i karizmu i treba da bude tako, jer ja neke druge stvari opet znam koje ovi možda i ne znam, pa je onda to zgodan spoj. Ali sam imao fantastičnog glavnog urednika, to je Vesa Simonović, koji je genije stvarno bio za Blic, on ga je stvorio zapravo i napravio ga je u tom najjačem obliku i dugo godine bio glavni urednik. Ali on je bio namčar, onako, on zna da se iznervira kolegijum, da se posveđa sa svima i da sve onako napenali. A mene je izbjegao, pošto je znao da sam umetnik i da to neće biti. Ali par puta me nešto potkačio, onda sam ja na jednom kolegu rekao da je on, da njegove staljinističke metode mene neće uzburkati. Toga je maksimum, ne znam, nije on naravno ni staljin, nešto, nego prosto morao sam nešto da mu kažem. A on mene baš voli i tako. I on je rekao, otkaz, a on se posle sat vremena smirio, rekao, u redu je. Ali mislim, to su dani koje čovjek ne zaboravio, prosto onako jeste sve to neobično, ali recimo od Vese Simonović sam naučio ceo taj posao, on je godinu dana sa mnom sedeo, svaki prelom, svaki red, svaki naslov, pa ovo ovako, pa ovo onako, pa mislim, to bi stvarno i glup bi naučio da toliko se nekog potrudio oko tebe, da. Da, jel postoji, evo, kada, recimo, dotakli smo se te priče, ali toliko je toga, ne mogu baš da stignem sve od svih ovih zanimanja, da se dotaknem svih uspeha, ali ajde, kada smo već nekako dotakli priču o dnevnoj štampi, negde gde se niste ostvarili, a želeli biste, ne znam, da li je to... Bili ste u zabavi, sad. Da, najmanje sam se ostvario zapravo u svetu filma. Jer ja sam studirao dramaturgiju želeći zapravo da režiram filmu, jer ja sam teo prvu filmsku režiju pa sam padao par puta, naprijed, baš kao i moj junak iz romana Beograd bez sna koji se dešao 80. godine, to je dosta slično s mojom biografijom, ali sam ja želeo da režiram filmove i stalno smo pisali neke filmove, neke scenarije i onda sam vidio da bi lakše mogao da prođe na dramaturgiji pa sam upisao dramaturgiju. I onda sam završio, naravno, dramaturgiju i uvijek sam želao da snimam film. I pravio sam neke scenarije za filmove i tu seriju Beograd bez sna za televiziju i razne stvari, ali nikad nikako da se dođe baš do filma. Radili su mi dosta i TV drama i nekih manjih i dosta tih emisija, mislim, to je već nebrojeno puno. Ali nikad nisam uspeo nekako film da dohvatim, eto, to mi je, recimo, žao. Pa hoće li doći to vreme, što mislite? Pa ja mislim da hoće, jer ja imam par tih scenarija koji su uvek nešto kuvaju, postoje, ali to je prosto, treba vreme da se pogodi, da se sve to spoji. Ovde je velika veština zapravo naći novac za filmove. Oni su baš skupi, jednostavno ne može da se snimi film jeftinije od jednog 200 ili 300 hiljada evra. Kad se kaže 200-300 hiljada evra, to je 4 ili 5 stanova. Mislim, ko će da da 4-5 stanova nekom da nešto snimi?
Mislim, nije ni malo, a bolji film je bar pet puta skuplji, znači nešto ozbiljnije. Košta i mnogo, mnogo više, tako da... A niko ne garantuje uspeh. Pa niko ne garantuje uspeh. Ali, mislim, ako je stvarno uloženo više novca, teško da će to baš toliko promašiti. Jer jednostavno ne smeju ti koji dobiju puno para, oni moraju neke pare i da opravdaju. A kakve filmove vi volite? Kakva je tematika? Ja volim ljubavne filmove, zato što je kod mene u principu ta pesnička moja priroda učinila da ja volim ljubav kao temu, zato sam se uvek bavio više idejom ljubavi i toga što nosi sve to poezije i sve to, nego što sam se bavio nekim drugim stvarima. Ali mislim da ljubav generalno zanima sve ljude. Ne znam čoveka koga ne zanima ta priča, možda laže samo da ga ne zanima ljubav, jer svako traži ili srodnog partnera, neko s kim će biti, s kim će živeti. Traži ljubav, ne traži ništa drugo. Jer u principu, ljubav jeste nešto što ljudi moraju da imaju, kao što moramo da jedemo hleb, mleko, bilo šta što moramo da jedemo svaki dan za telo, tako moramo da imamo ljubav svaki dan da bi naš mentalni organizam, kako bih rekao, funkcionisao. Ako nemamo ljubav, mi ćemo brzo uvenuti, propasti ili se razboleti, tako da... je ljubav vrlo ozbiljna priča. A može nedostatak te partnerske ljubavi da se nadomesti nekim drugim stvarima? Ljubav prema poslu, ljubav prema... Ja mislim da ne, ali ljudi se često zavaravaju. Pa kažu, sad ću sve svoje da usredsredim, sve svoje emocije, evo sad na posao konkretno. A došao onda kući, sam i nesrećan. Pa neko ko usredsredi energiju na samo posao, on pronađe ljubav u nečem drugom ili... su možda njegovi, kako bih rekao, saradnici ili podređeni partneri su njegova ljubav. Mislim, on prosto voli da maltretira, recimo, pet svojih zaposlenih, onda oni njemu uzvraćaju ljubavlju nekom čudnom, tako da on dobija tu porciju ljubavi svaka. Jel umetnici generalno nalaze odgovor u svemu i za sve, tako odgovor koji im odgovara. Pa jest. Tako je, jel da? Da. Ne, pomenuli ste jednom trenutku sad u vašem izlaganju, eto, morao sam da se borim i često umetnike generalno prati to da su neshvaćeni, evo ja... napominjem, često imam prijateljicu koja je slikarka i znam sa čime se susreće od svega tog da je gledaju čudno na početku, pa bože, zašto baš si se opredelila za to, pa tu nema para, pa onda umetnici, vi ste uvek u svom svetu, je li teško s tim se nositi ili je to možda baš super? Pa ja sam godinama, dugo, dugo godina bio slobodni umetnik, ja sam zaposlio prvi put u Blicu tek sa 40 godina, pre toga sam bio slobodni umetnik, prosto sam radio ono što sam voleo i tako mi je odgovaralo. I onda su uglavnom svi mislili da sam pao s kruške, već umetnik, jer mene je samo tako nešto zanimalo. Mislim, kasno sam prešao u ovaj drugi svet, realni, što da se rekao, jer prosto mi je odgovaralo tako, prijelo mi. Što nosi neke dobre stvari, ali nosi i loše, da sam krenuo sa 30 godina, tako se bavim, sad bi već bio mnogo spokojniji, što se kaže. Ima vjerojatni staž. Mlađe, pa ne, toga svega imam, nego prosto je lakše. Jasno, znam. Ali je ono što mogu da kažem da je prosto čovjek je vešta, osoba ili vešta životinja, već kako lako pronađe neki svoj ćošak iz kog će da se smiri, sakupi i pronađe rešenje. Nedavno smo u stvari, ima godinu dana, kako smo kupili psa, nisam ranije imao psa i sad je taj pas meni jako zanimljiv jer je on malteze i mali je i ima svoju logiku i onda gledajući psa to mi je interesantno. Naravno, imam ja i sina iz prvog braka i sve to, ali to je druga priča, ali psi imaju interesantnu drugu vrstu logike nego ljudi, a opet smo nam dosta bliski i nevjerojatno koliko su u stvari privrženi ljudima, to mi je fascinantno. Ti njega recimo istučeš da nešto ne radi, a on opet dođe i verno čeka da radi dalje bilo šta što voli, ali uradit će nešto loše zato što će da se opet osveti tome što... Tako da imaju
interesantnu logiku. Ali ne znam da li je to baš odgovor na tvoje pitanje. Možda sam malo odlutao. Pa može da bude. Obzirom na to, evo, malo čas sam rekla, vi umetnici uvijek dajete odgovore koji vam odgovaraju. Tako neka bude i ova priča u svakom slučaju je simpatična, ako ništa drugo. Evo, ja sam napomenula na početku emisije, danas je Svjetski dan dobrog provoda. Šta je danas dobar provod? Ima li ga? To je odlična stvar, nisam ni znao da postoji dan provoda, ali to je super. Recimo ovaj moj roman što je izašao, Beograd bez sna, koji se bavi 80-im godinama, ja kažem to do 40. godine kako nisam bio zaposlen, bio sam slobodni umetnik, malo sam više svirao, imao tih zabava, svega. I onda sam bio mlad i onda sam se puno i provodio u smislu žurki, svega i svačega, to je opisano i u romanu, a i imam i taj vodič kroz Novi Talas, jer prosto veliki deo gradske ekipe slično živeo jedan period. Tako da je to bio za mene ideja provode, kada se kaže meni takav neki provod, da se skupi ekipa, pa idu kolima, pa se odbilazi 3-4 žurke, ide se levo-desno, neki klub dobar i tako. Verovatno to rade i klinci danas, ali ja sam to odavno prestao, tako da ja ih podržavam. Naravno, kad se provode, to je jedna od najlepših stvari koje čovjek može da radi. Zapravo, provod je uživanje u životu. To i jeste poenta. Kad je neko mlad treba da uživa u životu, šta će da sedi kući i da ne znam šta, bilo šta da radi je manje produktivno nego da ide da se zabavlja. Sad kažu, ako imaš dobro društvo, dobru volju i raspoložen si, ne treba ti novac da bi se dobro proveo. Je li ima istine u tome? Pa to je najsigurnije istina, zato što ja sam se uvek najbolje proveo u životu bez novca. Mislim, još sam na razne mjesta i to ništa nije koštalo. Ali kad sam živeo dosta u jednom periodu, u stvari sam živeo u Londonu i onda sam tamo živeći uspeo u stvari da shvatim da je novac istovremeno i provod. Jer oni recimo u Londonu isto idu na neke zabave, ali on nikada neće reći dobro sam se proveo, nego potrošio sam sinoć 300 funti, baš je bilo dobro. Znači, on to preračuna u pare i onda toliko ko je potrošio, to je onda bilo dobro. Što je meni bilo čudno, jer ja stvarno nikad nisam tako rangirao. U tom slučaju nikad se niste dobro proveli. Pa ne, nisam prosto tako razmišljao o životu, ali verujem da danas klinci isto tako kod nas su počeli da mere provod po novcu. Jer oni jednostavno u ovom sad novom vremenu koje traje već 20 godina, to je potpuno jedan novi svet, taj tehnosvet, gde ta tehnokultura dominira, oni idu na zabave gde je potpuno druga vrsta zabava, gde je novac dominantan, gde mora da se ulaže u svaki oblik zabave se ulaže. Ulaže se čak i u te žene sa kojima se sastaju, tako da je to neobičan novi model. Da, sad ono kad kažu, pa smeju se starim ljudima kad kažu, eto, u moje vreme je to bilo tako, ali zaista, evo, gledam i kroz emisiju, kroz ljude koji se javljaju, kako pričaju o tom nekom vremenu, baš o tim 80-im, recimo, koje su predstavljene u vašem romanu. Zaista je, ne znam, ali pretpostavljam, kroz sve priče, svi pričaju isto, da je sve bilo mnogo bolje, bezbrižnije. Ako ništa drugo, bezbrižnije. Tad je čovjek mogao, što kaže moj drug Milutin Petrović, s kojim sam imao grupu Heroj, tad je čovjek mogao da smuva devojku samo na priču. Nije morao da ima nikakve pare. Znači, mogao si da izmisliš neku dobru priču, nešto tako, i onda se to dopadne već. A da, ima i sad toga. Ima takvim devoja. Pa ima, kako ne. Mislim da je to sad dosta ovako retko. Mislim, verovatno ima, ali ja vidim klince koji su očajni jer nemaju para, ne mogu, kako će on da bez para ode i šta će da radi. Kad on gleda neke, recimo, starlete, sponzoruše koji su očigledno traže pare, ne traže one od njega sada dođe u diskoteku i da im kaže, znaš šta, nebo je plavo i tri zvezde sjeju i
svašta nešto da je kaže lepo, on na to neće razumjeti. Pa i on je onda krim što gleda takve žene. Jeste, tako. Što ne gleda neke lepe studentkinje koje studiraju književnost, recimo, pa onda može njima priču o zvezdama i ne. Zar ne, vrlo je jednostavno. Ali to su isto napravile novine, to je u stvari tabloidna priča, jer da nije bilo tabloida, ne bi se ni napravio takav specifičan star sistem da su zvezde zapravo postale marginalne ličnosti poput tih devojaka koje prosto ništa drugo nisu radile, nego se samo slikale i pojavljivale golišave i onda došle do naslovnih strana i onda plus dodale tu razne veze sa raznim uticajnim, neuticajnim ljudima, ali su dobile imena i kad su dobile imena više ništa drugo nije ni bilo potrebno, jer one kad imaju ime kao starleta, ona ode u diskoteku i naplati što je uopšte došla u diskoteku. Znači, ona može se baviti time bez problema. Da ima posao. Sad, koje, jesu krive one ili su krivi... Pa nije niko tu kriv, to je sve regularno. To je tako, nema tu šta da se krivi. One to rade zato što to smatraju za posao. Da, ali one koji ih je plasirao... Recimo, po ovim reality programima, one to rade kao posao. One to uopšte ne doživljavaju kao nešto... Neozbiljno, nego se ozbiljno trude. E, Đuro, vi stvarno to možete da razumete? Pa mogu, naravno. Jer onako, uloži se u sebe, uloži se u silikone, u čuda, već svakako, ona ima dobru perspektivu da je stvarno primete tabloidi mediji, pa da izbaci, pa da uđe u neki još i realit, pa da napravi od nje zvezdu. Ona posle toga nastupa po tim klubovima, ide levo-desno i svakako će naleteti na nekog biznismena koji takve baš voli. I onda moguće je vrlo da će se i udati, što je verovatno njen krajnji jedini cilj, ali će tad to da dobro unovči, jer to je sve matematika. Da, šta je, postoji neko objašnjenje šta nam se to dogodilo? Mislim, od uvek je toga bilo. Evo, recimo, pričao sam sa gospodinom Markom Nicovićem, on priča o tom nekom vremenu, uvek je bilo i tih i sponzoruša i ljudi koji imaju novac i koji vole da plate žene na neki način ovako ili onako, nebitno je, ali nikad to izraženije nije bilo. Sad, da li je ta nemaština zapravo uzrok takvog ponašanja ili ne? Pa ne, to je zapadni svet. Ja se sećam davno kad sam bio u Engleskoj pa sam upoznao razne biznismene, onaj baš bogati ljudi. On kaže, ja nemam vremena za to, mislim, da ima ženu. On ima vremena da što više zaradi para i da plati. On će plati neku ljubav, bilo kako kratko, jer njemu ne treba ni duga, jer on nema vremena. I ti svi biznismeni u velikom poslu, oni toliko malo imaju vremena da... Mislim, njima verovatno mogu da se ožene, onda ta žena samo sedi kod kuće i onda ona uživa na neke druge načine, ali nije to klasičan brak, oni ne vide se. Prosto, mislim da je tako. Dobro, ali ja sam htjela da se osvrnemo na to kako danas zaista mlade devojke, vi ste sad pomenuli mnogo bogate ljude u tamo nekom svetu i tako dalje. Ovdje je sve to svedeno na vrlo jedan... nezavidan nivo, da je ukoliko nekom platite piće danas, možete mnogo toga. Ne kažem da su svi takvi, ali ima toga. Dobro, ti si mlađa, ja ne znam, sad nisam puno ni izlazio u zadnjih... Pa nisam ja baš toliko mlada, ali pričaju mi. Ali pretpostavljam da ima, da, to mora da bude tako. Ne, znaš šta, uvek se kaže, za svakoga ima partner, tako da nije to tako. Kako smo tebe počeli u jutarnju kafu? Pa da, ovo su sve za zabavne teme, sve za zabavne strane. Da, tako je. Hajde malo da se vratimo na priču o romanu, eto da malo uozbiljimo i da pričamo o nekim zaista kvalitetnim stvarima. Kako sada iz ovog ugla gledate na to što ste tada napisali? Jel postoji onako neki drugačiji osvrt na roman ili ne? Pa ja gledam na taj roman... Kao na zapravo TV seriju koja nije nikad emitovana, zapravo to mi je krivo jer sam ja baš mislio da će se to uraditi davno na RTS. Ono je bilo u planu da se radi i sve to bilo maltene završeno i trebalo je. Ja bih volio se ta serija uradila, ona bi bila za 80-te, zapravo ono što je su Grlom u jagode bile za 60-te jer je kao serija to bi imalo jak smisao, pogotovo tad 92. kad je to bilo u planu. Tako da sam ja sad roman napravio samo zato što sam vidio
da serija nema ništa, ko zna kad će se ikada i uraditi, pa nek bude roman, pa će možda nekad neko da se seti da to nije tako loše. Ali to je neka freska prosto tog vremena. I ja sam želao da ostavim taj neki malo duhovni trag neke te kulture zapada koja je došla u Srbiju, koja je prosto premostila sve ove barijere komunizma i svega što je ovde bilo na ovim prostorima tih, ne znam koliko vremena, od 40. pa do 70. koliko je to, 30 godina. Taj komunizam je dosta na ovom tlu promenio stvari, prosto svi znaju kakav je bio Tito, on prosto nije voleo ni religiju, nije voleo ni Srbiju, ni Hrvatsku. Mislim, iako je voleo, voleo je na čudan način, ali u svakom slučaju... Čak kad se jave gledaoci, osjetljivi su na Tito, moram da vam kažem. Okej, volim ja Tito, ali prosto on čovjek nije imao tu emociju. On je rekao, religija ne treba da bude čovjek religiozan. Sad kad bi neko čuo ko je Srbin, ko je religiozan, sad on bi se pobunio opet za to. Tako da nisu mogli ni to da zatvore tu priču prema narodu koji stvarno, koji je hrišćan, on veruje to i ne bi to da mu se oduzme, ali to tad u tom periodu nije baš bilo. Tako da kad je došlo 70-ih, sva ta literatura koja su razna, religiozna i čudesna, pa je prosto prožela i Beograd i celu Jugoslaviju bivšu, tek tad smo mi saznali da imaju uopšte druge stvari kao klinci, da postoji nešto drugo. I onda je taj period stvari zato bio zanimljiv, novi talas i to prosto prvi put čovjek sazna da ima uopšte neka religija, da ima uopšte neke druge religije, da ima neke čudne stvari koje se dešavaju drugde na planeti itd. To je bilo neko prosto osvešćivanje iz jednog tog relativno snažnog komunističkog mraka, jer on nije bio bez veze mrak, nego je baš bio smišljen da bude mrak, nije bilo nikakve velike tu slobode. Bilo je slobode za one koji su uvezani sa glavnima, oni koji su funkcioneri, komesari, tako da oni su lepo živjeli, a ovi drugi nisu baš lepo živjeli. Slično kao danas. Pa da, ali sad je ovo neki drugi nivo. Na drugačiji način, naravno. Ali ima neko je telefonske veze, rekao Herčin, pomenuto Tita Obić. Evo prvi napad tog Tita. Dobro jutro, poštovanje. Rekli ste da će biti napad i ja napadam. Nemojte da napadate, rano je. Ma moram da napadam, zato što se danas sve iza religije krije, a religija nikad gora, a ljudi nikad pokvareniji, nikad namazaniji, nikad veći lopovi nego sada. Onda su bar svi tu i tamo donekle živjeli u nekom nivou pristojnog čoveka, a danas ljudi gladuju dok drugi lete po svojim avionima, imaju televizije i sve to, i sad je ovo bolje nego ono. Za mene nije. On će za mene biti legenda, a za ovo je molim Boga da što pre ovu. Dobro. Imate, gospođo, neko pitanje možda? Imam samo još jednu konstataciju. Konstataciju, da. Imamo u ljude koji su Bože veliki vernici. Popovi dolaze samo pred svaki praznik da otpešaju kuću i to sve. Većih zlotvora nema. Dobro. Možete misliti kad vam nagura kontejner ispod prozora. O čemu mi dalje da pričamo? Dobro, hvala što ste to podelili sa nama, nemojte samo da se nervirate, potrudite se da to ne utiče na vas. Ali evo, i dalje nekako sada u ovom vremenu, zaista kada se pomenu religija, Tito i eventualno Slobodan Milošević, to je ono što i dalje kod ljudi budi neku emociju. Jesmo li ostali, zaspali u tom nekom vremenu ili šta nam se dogodilo? Pa to su velike vođe, veliki ljudi koji su uradili svašta za ovaj narod. Mislim, možemo mi njih da kudimo i šta ja znam, ali su veliki. Oni su imali svoje vizije, isterali su svoje vizije, uradili šta su hteli. Kao što je i Vučić danas veliki sa svojim vizijama, tako je bio Tito veliki, je bio i Milošević veliki. To ne može niko da im oduzme. To je tako. Sad, koji je bio baš u pravu, to sad će daleka istorija da prosudi, tek za 200-300 godina, ne možemo mi to baš odmah ovako da kažemo, evo je baš bio. Mislim, možemo ako smo u nekom kalupu, pa hoćemo baš tako, ali ja pošto nisam u nijednom, onda ne moram ni za koga da specijalno navijam. Ne morate se izjašnjavati.
Ali mogu da razumem gospođu kad kaže bilo je vreme kad je bilo opuštenije, ali to je bilo vreme opuštenije iz drugih razloga, ne zbog Tita, nego zbog toga što je to bilo vreme bez velikih medije, bez velikih pritisaka koji su danas na ljudima. Nije bilo vreme tehnosveta. Tehnosvet je potpuno promenio vrednosti. Jednostavno, u to vreme su vrednosti bile da neko nekom nešto kaže, pa ovaj prihvati to na reč. A danas može da se utiče preko medija, preko televizije, preko novina, preko svega, na ljude da se uplaše, da se sakriju, da nemaju mir. Onda to utiče na sve druge stvari. Onda novac je postao mnogo dominantniji nego tada. Tad nije to toliko bilo izraženo. U vreme Tita, ja bar znam, moj otac je radio, naravno bio u partiji, pa je dobio i stan, što je bilo lepo, ali tako je dobilo na hiljade njih, tako stanove. Znači, divno je kad ti dobiješ stan, radiš u firmi, imaš platu, pa to je divan mir. A šta će klinac danas, ko će da mu, šta, da mu da tako stan i da kaže, evo ti sad stan i plata i uživaj sad. Mislim, naravno da je mir kada se tako nešto desi. A kad je došao ovaj zaokret pa sve prešlo na kapitalizam, onda mira više nema. Sad su došle banke, krediti, čuda, jednostavno uzeli ljudima sve, još ih mediji plaše. Nije ni malo prijatno živjeti, ja razumijem gospođu, što kaže lepše ono vreme. Ja sam bio mlad kad je to bilo, ali znam da je bilo... Nije bilo lepše, ali je bilo mnogo mirnije. Živjelo se puno komotnije, niko nije... Ovi sad problemi koji pišu po novim, to je bilo nezamislivo. A sada nam je sve to nekako postalo normalno. Sad kaže da su ljudi koji nisu baš srećni, da oni uglavnom žive ili u prošlosti ili u budućnosti, prisjećajući se prošlosti i razmišljajući o budućnosti. Je li ima u tome istine? A malo zapravo... žive u sadašnjem trenutku jer nemaju ništa dobro. Eto, malo da pojasnim onima koji nije jasno. Da, jasno. Ne, ja to zbog gledalaca. To je odlična konstatacija, baš je tako. Puno ljudi uglavnom živi u prošlosti i to su većinom ovi koji su stariji, preko 50-60 godina, oni svi već žive u prošlosti. Ovi koji su mladi, oni žive u nekoj budućnosti koja zapravo i ne postoji. A oni koji rade i žive baš u sadašnjosti, to je jedan mali broj. I ti u stvari stvaraju ono što se dešava, da nema tih koji sad konkretno realizuju stvari, ne bi mi nikako ni živeli. Tako da to su ovi baš radnici. Da, oduzeše mi pitanja vezana za roman. Krenuli smo, pa pomenu smo Tita, pa ode sve nekako u drugu krajnost. Zanima me za sve one koji možda nisu živjeli u tom vremenu, ne znaju ništa u tom vremenu, šta će oni moći da nauče čitajući roman? Hoće li oni moći da se pronađu ili će im sve biti nepoznato? Pa, mislim, neko god bude čitao moj roman, njega će da zapanji ta vrsta romantizma i ta vrsta priče gde je to sve još uvek sve naivno u odnosu na današnji period i vreme posle 90-ih. Drugo, sam period od 90-ih sa tim ratovima i čudima u Jugoslaviji je potpuno isto promenio ljude, pogotovo mlađe. A ovi stariji, oni su već potpuno, što se kaže, oguglali na te priče. Tako da, taj roman je dobar, će on biti za koju godinu postaće, što se kaže, deo istorije i to je onda dobro. Šta je leitmotiv? Pa leitmotiv je taj glavni junak baron koji zapravo pokušava da upiše filmsku režiju, inače pesnik i sad tokom se mota po gradu i svašta radi, ide na zabave, upoznaje razne devojke i sad tu su razne epizode sa raznim devojkama i tako kako upoznaje po neku devojku, tako se menja i muzički pravac koji je tad popularan od panka preko novog talasa pa do novog romantizma, gotika i otko znam na kraju se on krasi, oženi i tako se izvršao kao happy end. I uzme kuće. A pa to, ne, to je kasnije došlo. To sam ja sad ekskurziju napravio, jer mi je zabavan pas. Koliko je teško odvojiti, iako na neki način svako sebe tako mora da da i da unese svoje lične emocije, pa i događaje na neki način, koliko je teško oprostiti se od nečega time što ćete zabeležiti to u roman i dati drugim ljudima? Je li to jednostavno?
Pa na neki način je više mukotrpno, zato što čovjek kad nešto tako radi, što je deo nekog njegovog prošlog života i ima veze sa prošlim životom, onda stvarno oprašta nekih starih stvari i kad se to završi, onda je ono gotovo, znači pohranjeno je u neku fioku. Evo, recimo, meni je otac umro pre dve nedelje i ja sam sad bio prosto zatečen. Nisam očekivao kao i svako. Ali sam morao to da stavim u takvu fioku kao i bilo šta. Prosto nisam, kao niko što ne očekuje da će da se dese neke teške stvari. Jer ja sam navikao da uvek imam takvu podršku i porodice i svega i prosto nije to tako bilo mi ni lako, ali s druge strane, pošto moj otac isto otpisao knjige, radio neke stvari, pa je ostavio za sebe nešto, pa sam ja srećan i ponosan što i on ima neke takve stvari i ja se nadam da će nekad i moje stvari neko dalje da prepoznaje i tako dalje. Tako da, to su sve stvari koje su u normalnom vremenu i to kad čovjek ostavlja u tim fiokama, ladicama, najlakše je ostaviti u romanima ili u filmovima. Jer onda se zabeleži deo memorije, spakuje se negde i to ostane u takoj finoj fioci dok neko to ne izvadi, kome će to trebati nekad u budućnosti. Ja na te stvari tako gledam. Dobro, ali postoje razlika kada nešto stavimo zaista u fioku ili i kada damo drugima, poklonimo im deo nas, zar ne, kroz pisanje to konkretno? Pa ne, naravno, da poklonimo im. E, to me zanima, to lako, ja dajem sebe svim ljudima da oni svi nekako me ogole na neki način. Da. Ono što je sreća, to je u prirodi čoveka svakog je da je raznovrsno biće i da ima puno svojih lica. Ja ne vjerujem da nijedan čovjek ima samo jedno lice da kaže, e, ja sam samo takav i takav i samo sam takav. I to nije dobro ako je taj jedan samo takav i takav. Nego uvek ima kad je ljut, kad je vesel, kad je ovo, kad mu je priča ova, kad mu je priča ona. Nekad su te priče potpuno drugačije i tako dalje. Tako da svaki čovjek je jako raznovrstan. I onda to što prevlađuje kod njega kao neko češće lice, u stvari je najviše ona slika koju drugi ljudi pamte. I to je onda kad nekom se da, možda se da ta najčešća slika, ali se ne da nikad sve ono što čovjek u sebi ima. Tako da ja kad ostavim roman, ja ostavim mali deo u stvari sebe, ne ostavim puno. Mislim, ne znam da li si me shvatila, ali prosto ne može čovjek nikada puno sebe da da, jer jednostavno može da sad 24 sata non stop nešto produkuje pa da sve priča što god ima unutra, ali to ja mislim da je nemoguće. Da, koje vaše lice dominira pred dragim, najbližim ljudima, koje pred najširom publikom? Pa pred, ne znam, najbližim ljudima, pred Ninom i ovim mojim koji su mi najbliži, tu prosto sam neki najobičniji, nisam nešto specijalan. Ali kad stanem na scenu, recimo, volim da se promenim, onda sam vedar, veseo i volim da dominiram i to mi je onda druga priča. Kad stanem ovako za kamere i to isto mi se stvori opet neka slika, pošto sam radio ranije i kao voditelj i tako dalje, da moram ljudima da saopštim nešto. Jeste na radio bili, ako se ne varam? Bio sam i na radio na televiziji. Ali sam voleo uvek da saopštim precizno nešto, da mogu brzo da shvate. Je li to bilo teško? Pa nije teško, eto vidiš ti ono, recimo, gospođa se javila kod Tita, ali takih stvari čak može da izmisli 500 i da ih prosto provocira. Nije ideja provocirati, nego da prosto, ja se nadam da neko ovo gleda ko hoće i da razume kad je neka jutarnja kafica da priča onako opušteno. Opušten jedan razgovor pre svega. A kakav je vojvođanski san? Pa to je taj najlepši deo neke moje priče, to je muzika i ja sam najviše ponosan na taj muzički deo od svoje ličnosti zato što tu izbacim nešto što je nekako najpozitivnije od mene i dam ljudima baš dosta čiste, pozitivne energije, zdrave. Ta tamburica, taj vojvođanski san, momci iz Pančeva, toliko lepo sviraju da je prosto divno ih je samo slušati. Da ja ne pevam, ja bi obožao da ih slušam, a još je veća privilegija stati među njih pa pevati. To je nešto što, ko ne zna koliko lepo s tamburašima pevati, on to stvarno trebao bi da proba, ako može. Ali meni je to
privilegija da su oni prepoznali u mojim pesmama nešto što njih tangira i napravili smo te nove gradske pesme koje zapravo liče na stare gradske pesme i daj Bože da će za par desetina godina neke od tih pesama stvarno ostati kao stare gradske. I mislim da hoće, pošto stvarno album je mnogo lep. Jel postoji neka na koju tipujete, ova bi mogla da se peva i za 15 godina, da je neko naručuje? Pa neke od mojih pesama su već bile hitovi, tako da nisam imao taj problem. Recimo, i dan danas naručuju moju pesmu fenomenalno, osjećam se, mislim, po kafanama i svudari mi je to interesantno. To jeste tamburaška pesma i interesantna je za neko lepo veliko veselje. Ili Zgromit ću te ja, to uvek traže, to je prosto moja pesma koju volim, mada ima i ta sad tamburaška verzija koja mi je lepa. Ali tu ima dve, tri lepe pesme, Oči boje dima, to što je peo i Željko Samardžić, ta isto jako lepa, onda ima Dano koja je baš divna balada, onako kao Toma Zdravković, ona tako izvuče, misli će ona ostati samo kad bude prošla jednog dana. I Dano, Dano isto je lepa pesma. Mislim, kogod budu uzeo i ovaj album, postoji ceo jedan show koji smo uradili s tim pesmama, pa će se on već lagano vrti, pa će to... Treba vreme za tamburaške pesme, treba dosta vremena, treba dosta godina, treba bar 10 godina se to pušta, vrti da to lagano prihvate. Ali su sami tamburaši, ja sam bio na Tamburica Festu sad i prošle godine, smo bili sa Vojvođanskim snom, ali sad imam i prijatelja Ljubinka Lazića koji ima svoj orkestar, pa još nekoliko orkestara, oni preuzmu tu pesmu jer im se sviđa i onda oni sami to pevaju i na taj način takve pesme će lagano stvarno početi da u tim krugovima se sviraju, pevaju i onda će onda neće ni znati ko je autor, nego će ih pevati, ko što mi danas pevamo neke stare gradske, a redko ko je i zna ko je autor. Ja znam, pošto sam istraživao, napisao sam, pa to je recimo lepo, te knjižice koje se nazivaju starogradski biseri, gde sam otkrivao ko su autori tih starih pesama. Jel ima neka najinteresantnija priča? Pa ima puno lepih priča, baš ima puno lepih priča. Meni je lepo za Fijakerista priča, za pesmu Fijakerist koja je napravljena u čast jednog somborskog Fijakeriste koji je vozio sa konjem Riđenom, vozio je mušterije po Somboru i on bi se zapio u kafani i uvek bi zaspao za stolom, ali je on bi rekao mušterici, se odvezi gde treba, konj će sam da vrati kočiju, zna da se vrati sam. I stvarno je tako i bilo, on recimo se zapije, napije i konj odveze mušteriju i vrati se posle sam. Ali se, valjda je jedne noći je umro. I onda konj kad se vrati, to je pesma o tome u stvari, tako da lepa je priča. Da. Te stare gradske pesme, one imaju u sebi tu neku dramatiku, tu neku tenziju iz starog vremena kad su se cenile neke dublje emocije i ja to jako volim. Mislim da to ima u starogradskoj muzici koja dotiče narod i dotiče grad i zato je u stvari interesantno. To je muzika koja bi trebala u stvari uvek da preživi. Dobro, i kada uporedimo recimo i same tekstove, vidimo da su to čiste i ne tako komplikovane, već jednostavne reči koje mnogo govore. Jeste. Govorimo o tekstovima tih pesama i ovih drugih. Jel imate, kažete? Pa reku, mi smo najmanje ovu štampu gledali, ali ja se nadam da... Pa nisam vas ja ni zvala da mi listamo štampu. Ovo smo malo ovako... Onda je super. Mislim da sa vama ima... Mislim, mogli smo svašta komentarišemo, ali onda bi vjerojatno pričali o tim stvarima. O Titu. 100%. Ili neke... Ali mislim da je bilo i mnogo lepših tema danas. Da. Ja hoću da samo najem rekla si ako nešto imaš. Moj drug, Ban Antović, radi MTS Vision Festival i to je mnogo lepo. To su muzičke video nagrade za kratke muzičke filmove. I to će biti sad u aprilu, kako se kaže, ta jedna promocija svega toga i dodela tih nagrada. Ali to je prvi opet regionalni festival da se svi iz regiona takmiče sa svojim spotovima. Nije to dugo godina bilo. I sad je lepo u stvari kad srpski bendovi daju svoje spotove, daju hrvatski. I onda to postaje jedno
lepo regionalno takmičenje i to se ovih dana upravo dešava i zato bi voleo to da pomenem, pa koliko god bude mogao neko propratiti, bit će to i po medijima i tako. Ali mislim, dobro je da se dešavaju neke tako unakrsne stvari i da se malo podiže neka nova energija, nešto zdravo za muziku prosto. Jer muzika je zapravo na najstrašniji i najbrutalniji način ugušena ovde. To sad je potpuno 50 tema, ali neću time da se bavim, da pričam. Od ranog jutra, da. Hvala vam mnogo, evo sad vremena nam je prošlo. Hvala na izdvojenom vremenu, na lepoj energiji i dobroj priči i poruci koju ste preneli ovoga jutra. Hvala, hvala svima što smo nas slušali. Nadam se da nije bilo prenaporno. Nije. Hvala i vama još jednom. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Onda će mi se pridružiti gospodin Nikola Jovanović, potpredsednik Narodne stranke. Ostanite uz program Naša Balkan televizija.